Moja mala misija glasi ovako, da pričam o tome zašto su knjige važne, o značaju čitanja. Verujte mi na reč i govorim iz ličnog iskustva. Knjige su 100% najbolji, najdelotvorniji, najkreativniji i najjeftiniji način da popravimo vlastite živote, bez obzira da li ih samo čitamo ili ih i pišemo. I mislim da u principu ljudi koji čitaju knjige imaju bolje živote od onih koji ih ne čitaju. Jer kad ponekad pomislimo, a svi ponekad pomislimo, da u stvarnosti nema ni happy enda, ni majke mi bajke, ni princa na belom konju, ni gospodina pravog, ni spektakularnih obrta i raspleta, onda se nama koji čitamo knjige otvore aleksandrijske biblioteke koje imamo u svojim glavama i iz njih izveđu svi oni pročitani likovi, dobre rečenice i lepe misli koje nam pokažu, poklone se sa zahvalnošću što su pročitani i pokažu nam svetlance u tami. Tome služi literatura, tome služi umetnost. Evo, malo pre sam davala neke intervjue za ovdašnje medije i pala mi na pamet, setila sam se zapravo moje misli koja je meni promenila život u poslednjih nekoliko godina, a ta misao glasi stvarnost nije dovoljna. Jer vidite, faktografija života ista je za sve ljude, bez obzira na pol, na rasu, na veru, na godine, na materijalno stanje, na društveni status. I ta faktografija izgleda ovako. Rođenje, škola, udaja, brak, dete, penzija, smrt. Kome je to dovoljno, taj i ima samo to. Ali hvala Bogu, mnogima nije dovoljno i vi ste dokaz da sam ja u pravu. Znači, mi moramo da radimo na vlastitim životima, a najbolje se radi na stvarnosti koja nije dovoljna, tako što uzmemo knjigu ili slušamo muziku ili odemo u pozorište ili na izložbu ili sami počnemo da se bavimo nečim od toga ili na kraju krajeva i kuvanje je kreativni čin kojim se popravlja život i da porobimo haljinu i to je stvaranje života i popravljanje ove stvarnosti u kojoj nam mediji neprestano svakog dana direktno i indirektno poručuju da smo niko i ništa. Pošto živimo u kulturi pobednika, svako ko nije prvi u bilo čemu osuđen je na večitu patnju i bol kad se pogleda u ogledalu i kaže sebi, čovječe, nikad nećeš biti Kim Kardashian, nikad nećeš biti Novak Đoković, nikad nećeš biti prvak sveta, nikad nećeš imati sve kvadratne metre parketa u Beogradu, na Manhattanu, u Tokiju itd. itd. Savremena civilizacija ponudila nam je jedan od najmorbidnijih i 100% satanskih koncepata koji glasi budi sve mlađi. Taj ultimatum ne može niko da ostvari. A opet, ljudi su toliko usmereni da trče u toj uzaludnoj trci. Da se mnogi životi u vrlo ranom periodu, da kažemo, kapsuliraju u toj jednoj dubokoj nedovoljnosti, nezadovoljstvu i nesreći. Tako da mislim, knjiga, jedino čovek koji čita knjigu dobija poruku koju ne može da čuje ni na jednom drugom mestu danas. Sigurno ne ni na društvenim mrežama, sigurno ne preko televizije, sigurno ne u kafiću, a prva poruka glasi ovako, nisi sam. A druga poruka glasi, ej, ako čitaš knjigu, ti nikad ne možeš da budeš niko. Onaj ko čita knjigu, taj je uvek neko. I zato možda moje knjige, svi moji romani, ja napisala sam ih do sada 13 i imam 12 naslova u inostranstvu objavljenih. Svi su zapravo, iako se radi o ovakvoj ili onakvoj, uslovno govoreći ljubavnoj priči, oni su zapravo uvek priča o knjigama.